Stižemo sada do naše Maše. Ona će ovog jutra u ime celog tima Uranka poželati sreću timu iz Srbije koji će nas predstavljati na ovogodišnjem međunarodnom takmičenju u robotici First Global Challenge. Mašo, kaži nam za kada je zakazan put u Atinu, gde se ono i održava. I mi smo nestrpljivi da nas upoznaš sa članovima našeg tima, ali i sa robotom. Naravno, Drago, dobro jutro, želim tebi, dobro jutro svim našim gledaocima. Prvo vas pozdravlja robot koji se zalaže za rešavanje jednog od ključnog izazova 21. veka, to je svakako održiva proizvodnja hrane i mi ćemo vidjeti po kom principu sve funkcioniše, ali naravno veliki pozdrav i od reprezentacije Srbije, odnosno predstavnika naše zemlje na First Global Challenge-u, međunarodnom takmičenju u robotici koji se održava od 26. do 29. septembra u Atini, s tim da tim iz naše zemlje kreće put Atinu već 23. septembra. I ono što nas zanima jeste po kom principu su oni odlučili da se predstave na ovom prestižnom takmičenju i kako će zapravo pokazati koliko je važno da se zalažemo za STEM obrazovanje, odnosno STEM karijeru i upravo tu interdisciplinarnu razmenu, pa samim tim i sublimaciju kako nauke, tehnologije, matematike i inženjerstva. Na moje veliko zadovoljstvo ja ću vam predstaviti sve članove našeg tima. To su svakako učenici gimnazije Kreativno pero, Elektrotehničke škole Nikola Tesla, kao i 12. Beogradske gimnazije, pa ćemo naravno tako ovoga jutra razgovarati sa Markom Jovanovićem, sa Kristinom Mihajlović, tu nam je Dušan Mladenović, kao i Bogdan Stamenović, koji su vredno radili koliko i kakva su im očekivanja, o tome ćemo razgovarati. Želimo vam dobro jutro i sve čestitke. Evo, Marko, voljela bih sa vama da krenemo razgovor i da nam kažete na koji način upravo ovaj robot funkcioniše, odnosno kakvi su zadaci i izazovi sve i pred vama, ali i pred robotom? Pa ove godine je glavni cilj da zapravo obezbedimo hranu. Znači mi ovde imamo 3 vrste loptica, nemamo ovde da vam demonstriramo plavu, imamo narandžastu, zelenu i plavu. Mi treba da spojimo plavu i zelenu, njih zajedno da skupimo u robota i da ga konkretno odbacimo u jedan kontejner, da bi mi dobili tu narandžastu lopticu koja je zadužena za hranu. Ja moram da napomenem da je ovo prva verzija vašeg robota. Vi ste želeli da se što bolje plasirate na ovom međunarodnom takmičenju u robotici, pa samim tim hajde da nam uporedite te dve verzije i kako ćete znati koja kreće sa vama put Atina. Pa u suštini mi pravimo uporedno 2 verzije, svi smo podeljeni, znači neko treba da sortira delove, neko pravi mehanizam za uvlačenje lopta. Ovaj robot konkretno je namenjen da skuplja 2 loptice, a 2 lopte, zapravo se izražem, više nisu male kao i prošle godine, a ovaj drugi koji uporedno radimo je namenjen da skuplja 4 lopte. Da, ja se sećam kada sam vas ja pratila u Singapur na međunarodnu olimpijadu, tada su drugačije bile loptice, kako ste istakli manjeg obima, odnosno same zapremine. Voljela bi, Kristina, da nam vi kažete kako se postiže upravo to da dobijemo jednu sigurno, pravednu, ekološki, nutritivnu hranu, odnosno samo održivu proizvodnju i koliko je značajno upravo to što radite sa većim timom, odnosno više škola jeste uključeno u ovaj veliki projekat, odnosno takmičenje? Pa mislim da je mnogo bitno da predstavlja u stvari tema ne samo hranu, već i generalno celu budućnost sveta, da sve zajedno zemlje kad se skupe, da u stvari mnogo više možemo da postignemo nego mi sami kao tim Srbija ili bilo koji drugi tim na planeti, već da mnogo toga postižemo svi zajedno i da baš zato ova tema predstavlja ne samo stvaranje hrane i nekako održive proizvodnje, već i generalno budućnost našeg sveta. Prošli put kada ste krenuli put Singapura, pitala sam da li robot ima pasoš, rekli ste mi prikupljamo, radimo na dokumentaciji ovoga puta, da li je sve spremno? Pa još nije, ali bit će. Biće sigurno do 23. septembra. Ja vam želim mnogo sreće i naravno razgovarat ćemo i sa Dušanom o utiscima, ja verujem, pa koje mesto očekujemo? Pa što bolje, prvo uvek. Prvo uvek i verujemo da će tako biti, odnosno naravno da ćemo ispratiti rezultati. Evo za sam kraj mi razgovaramo ovoga jutra i sa doktorkom Vukom Vujovićem koji je tehnički mentor, kao i sa doktorkom Nedom Pavlović koja je direktorka vaspitno-obrazovnog sistema Kreativno pero. Želimo i vama dobro jutro i kažite nam koliko zemalja učestvuje ove godine i gde će se tačno održati u Atini ovo takmičenje? Dobro jutro, Mašo, dobrodošli u Kreativno pero. Učestvuje preko 190 zemalja, konkurencija nikada jača i veća, ali mi
mi se ne bojimo, dobro se spremamo. Sama olimpijada će se održati u Atini u areni gde je održana i prava olimpijada, tako da je to veliki izazov za učenike da će prosto nastupati poput pravih olimpijaca. I evo, mi moramo da priznamo iz kreativnog pera, naša osnivačice Aleksandra Nedeljković i Gorica Nedeljković-Bogdanović imaju veliku želju da možda baš Srbija bude u nekoj bliskoj budućnosti domaćin jednog ovako prestižnog takmičenja poput ove olimpijade u robotici. Naravno da ćemo mi dočekati ukoliko se to sve organizuje olimpijce i pratit ćemo to isto u našoj predstavnici, odnosno u našoj zemlji. Mnogo vam hvala. I doktore Vujović, evo za sam kraj, kažite nam, pošto je ovo 8. godina da naša zemlja ima svog predstavnika kako na međunarodnom takmičenju u robotici, tako i na olimpijadi. Kakva je konkurencija, odnosno da li spremni krećemo put Atine? Pa, ostao nam je ovaj robot je spreman za takmičenje. Mi pravimo još jednog robota paralelno i nadamo se da ćemo uspeti umesto 2 lopte da skupimo 4 lopte. Konkurencija je svake godine jaka, đaci spremaju fenomenalne robote, ali je ovde ideja da ne na individualizmu, nego na kooperaciji, odnosno saradnji, i kao i u timovima fudbala, košarke i vaterpola nije vam dovoljan jedan vrhunski igrač, nego svi moraju timski da rade da bi pobedili. Želimo vam mnogo sreće, mnogo vam hvala na svim informacijama. Naravno da ćemo se sad mi timski odjaviti. Čuli smo koliko god da je robot spreman, perfektan, da odgovori na sve izazove. Važan je taj timski rad i pobednički duh. Još jednom želimo vam mnogo sreće i naravno navijamo za tim iz Srbije na First Global Challenge-u, na međunarodnoj takmičenju u robotici. Pa evo, za sam kraj u akciji smo, a sad već možemo da radimo na drugoj verziji. Jel može? Krećemo put učionice, odnosno laboratorije. Veliko hvala. Drago? Evo da vratimo loptu. Hvala. Dobro, Mašo, hvala ti.